Ovde smo na jednoj, da tako kažem, vrlo zanimljivoj manifestaciji i igri koju deca organizuju svojim vaspitačima, učiteljima, pa da čujemo o čemu se radi. U skladu sa Vukovim domom, kada su se ljudi okupljali na more, vodili svoju decu, deca su se zabavljala dok su njihovi roditelji radili. A pretpostavili smo da su njihove igre bile sa kukuruzom, da su te igre tada bile dostupne. I organizovali smo predočenje klipova kukuruza, punjenje flaša kukuruzom, onda smo organizovali izdvajanje zrna kukuruza među ostalim zrnjem. Jedna igrica nam je i pravljenje bunara od šaše i ova igrica koju bi Dakle, u to vreme kada nije bilo kompjutera, nije bilo klikera, nije bilo fudbalskih lopti, deca su igrala, u ostalom, možda pripadam toj generaciji ja, ne naravno Vuku, ali, dakle, da se iskoristi ono što je u okruženju, da deca mogu da se igraju. Da. Ali i svoju maštu. Naravno i maštu. Da dočaraju vreme Vukovog doba, jer smo mi ovu decu dočekali hlebom i solju, kao što su se nekad gosti dočekivali. I koliko vidim, jako su razdragani i veseli. Veseli.